I pozdrav ljudi i dobrodošli u moj klip. Evo, danas ću da vam pokažem kako da ubrzate svoj komp. Ne mislim na neki maksimalan način da ga ubrzate, znači spektakularno brz, nego da ga ubrzate u smislu ga očistite i da bude brži. Ovako, imate i jednu opciju, a to je da uđete da skinete KK Cleaner, znači ostavit ću link u deskripciji. A drugi način, isto dobar, imate kad skidate mnoge igrice, nešto tako ga skidate i odavno to brišete, mislite da ništa tu ne ostaje. E pa, uđete ovako, ukucate temp posto, temp posto, vidite ok. I onda sve što vidite ovdje, izbrišete ovdje. Neki programi neće da zabrišete, tako da pokušajte postupno, na primjer uzmite 3, ako vam je više, vi probajte malo više da brišete, znači uzmite ovako, sve mislite, ajde izvesti ovaj, znači tako malo više, sve to pobrišete, jer su stvarno programi nepotrebni, znači evo, za one koje sam pričao sa mojim drugovima, niko nije teo to da briše, evo, sad ću da mu pokažem, da slobodno da brišu ovo što brišemo, ništa nije važno, znači nešto može da neće, nešto neće, a ja sam ovo redovno brisao, ali prvi put kad sam obrisao, to je bilo toliko puno, znači toliko puno bezvrednih stvari koje vam uopšte ne trebaju. Tako da, sve što vidite ovdje, pobrišite i to je to. Neki možda neće da se brišu, ne znam zašto, to je to bug, uzete sutradan i moći se obriše. I onda idite u Recycle Bin, to sve izbrišete i dobit ćete više i memorije i to. A kako se koristi KK Cleaner, uzete Run. I sada idete ovo analize, stisnete i sačekate da se popuni do 100%. Znači sačekajmo malo. I ovako, znači ja sam dobio 317 MB, ali sam dobio prvi put kad sam čistio 1900 i nešto MB. Znači veoma velika razlika. Znači to je ogromno, znači, da nije baš ogromno, znači dobijete gigabajt, ne znam koliko veše, ali znači onda idete Run Cleaner i sačekate, znači isto do 100% da vam se sve to lepo izbriše i možete izaći iz tog programa. Sad, ja ću stopirati pošto treba malo duže vremena i onda kad ću se vratim kad sve bude gotovo. Dobro, kada se to završilo, samo izađete iz njega i to bi bilo na kraju to. Sada, uđit ću u Google i tu ću skinuti sada KK Cleaner. Znači neću skidati, ali ću da vam pokažem na kraju kako se skida. Znači ovako, ostavit ću vam link u deskripciji. Znači, stvarno, uđete u bilo koje, evo ja ću na primjer u ovo ovdje pripam i jeste, to je to. I uzmete ovaj Professional Plus, idete download. Sada, ništa ovdje ne kucati, on će se automatski skinuti. Sada, ja ga neću skidati, znači samo idete Run, ono, yes, bilo šta. I ako hoćete ga prebacite u local diske, nije bitno. I hvala ću da vam se skine. Evo, znači ostavit ću ovaj link u deskripciji. I na kraju, to bi bilo to za ovaj klip. Tako da se vidimo u sljedećoj, ako sam vam pomogao, ako vam se sviđa, lajkujte, šerujte i subscribeujte. I pokazat ću vam još mnogo toga, znači, tako da se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!